smrdljiva mala ona. Zamislite, sam došla na profil i rekla, ja sam u vezi 3 godine, živim sa dečkom, ali znate, ima tu neki problem, pa ću ja vidjeti šta će biti. Okej, to bi možda, wow, izgledalo iskrenje, ali šta bih ja tada rekla? Daj bre, devojka imala jedan seks sa mnom i nazvana, Jovana, kako nam... Pa šta je, boli? Pa šta je, boli? Sađaj se, reši, reći vam praviš sranje. Ja sam u pravu. Neke su, ja... Aj, bolje da ću... Ali će njoj da bude. Ali će njoj da bude. Ajde, pozvat ćemo Rijaldu i Janu Vlapić kratko prokomentariš i profil. Da je tako, tako lakše, ja prošlim. Pa ćemo eto da vidimo. Pa sad ću se odem da se popišem po tamo onim gde sede i ono. Pa što ne pita da li je moguće i ona da si imala seks, a ne i ovaj kitar. Pa... Ma pusti me, Ćomi, molim te, brate, nemoj da mi... Ali, samo me... A Štefan... Na mala. Da ga ja... Evo, Stefan, evo, Stefan, evo. Ko su to njih neće pravda? Ma ne pravda se priča. Kome ono treba da veruje? Kome ti treba da veruje? Ma nita. Meni si prišla, ja mislim, troje ljudi je sretno da se ubio od... Koliko je to lupalo se, koliko se to čuo. Da li bi Milice ti zamerila sad Bori kao svom dečku, bez obzira što su u emisiji njegovoj, da sad on pozove Draganu da ona tebe komentariš? Stefan, ja mislim da stvarno si se bez veze ljutio. Evo, ja te pitam, da li? On ima loši naziv. Svako ko je bio i zavete radio neke stvari ovde. Ja ću ubilo su mamu, kad izađem napolje. I to ćete vidjeti. Ovo traješ 30 dana. Još 30 dana traješ. Ljute si napolje po liču za ovo što ti sad radi. Da. Zato što radi? Pa ne, ovo je emisiju. Šta radiš? Pišao ti se sad na emisiju, ja. Sa svih strana nas napadaju, zbog čega nije mene pozvao da ja prokomentarišem. I tebi si imao ko me radio iza leđa, bilo šta! Šta ne malo? E pa da spodim to igrajkom, bre! Ima svoju devojku, svoje probleme, pa ne grešao, bre, majke mu ga nabiju. On to ne radi, on svoje emisije pretvorio to da se ne naljuti ovaj, da se ne naljuti ovaj, da se... Jes! Ma nije tako. Pa nećeš me prepoznati, putaletino, glupa! Dudala ste! Nećeš ovdje da šireš! Jer si lepo vići napoj, rekao si mu da ćeš ti sledeće godine da dovedeš njegove neprijatelje, da njega šamaraju i da ga iznabadaju. Je tako bilo? Da. A sad ti zoveš njene neprijateljice da komentariš o njene... Ne, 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 vi, vas sve koji ste se upalili na kraju ovde zadruge, ja ću vas i... Pa mi se ne znam. Ali on je teo ti prvo, on je tebe prokomentarišu, pa ti njih. Sad sam rekao, govoriš. Gde god te bude vidio, masakrirat ću vas sve. Ovo, smiri se, mama, čeo. Neka pričaju šta da radim ja sad. Da idem tamo da se svađam s njim. Ne, pa zato ti kažem šta hoće on, šta on radi. A ima svoj lik probleme, kapiraš? Treba da priča ovaj što hoće da svršava usta, bre, Milici. To treba da priča u svom radiju. Budem li video sada da je pozvao Dragan u emisiju, kad je Milica, kad je Milicin tema ili Milicin klip ovaj pred ulazak u zadrugu, koji je bilo sa profil, rekao sam, doći ću, izvinit će ti se javno, ali nisi pozvao. Smiri se malo, Stefan. Ma se smiri. Neću. Neću, što da se smiri kad mene k***o? Alo, dostaviš. Neću. Evo, čuli smo, a ovo sve pa što neko počnemo da pričamo, da vidimo kako ćemo se popiša na emisiju to. Ma prijanje mi ko meni to ne može nikde, ne ovde u Rijaldu, tako da... Ja sam teo tebe da znam da će neko, ne, bolje Rijalda da komentariće njen, a Jovana da komentariće njen. Znači, onda ti ne vodiš ovo emisiju. I onda sam rekao da mi je to top ideja. Smratovi pričaju, bacaju tamo, šta sve ne radi. Ona je spakova stvar, Jađo. Osmane, nemoj si se čuo nisakim da se nisi čuo, da se nisi dopisivo, to ću shvatiti kao da ideš protiv mene za sve, s kim god da se čuješ i dopisuješ, nemoj da sam čuo da se više dopisivo, nisakim da si bilo s kim se čuo ni dopisivo. Ako ima nešto protiv mene, nek mi odmah kaže da se ne pošem Boga oca, ovde ne njega. Da si pozvao Dragan ovdje, ja bi se mislim javno i sad nema. Da je bio profil, ja bi je pozvao na to. Ču vam mamu, alo, čovječe, dostavite se. Jel ti jasno dostavite? Jer ne znaš šta mi radi. Nisi svestan šta mi radi.